Prošlo je skoro 2 meseca, to je tačno 2 meseca od kad smo snimili Uspon na venac, to je našu prvu epizodu serijala Srbija do Tokija. Od tad sam imao 3 trke. Prva je bila u Egiptu i to je bio Afrički kup, znači kontinentalni kup, koji je prošao zaista lepo. Bio sam peti u veoma solidnoj konkurenciji i trka je bila zaista gusta. Podijum je bio, ako se dobro sećam, na nekih 15-20 sekundi. Treće mesto mislim da je bilo tako na 15 sekundi i bio sam u sprintu sa još 3 takmičara. Dvojicu sam uspeo da pobedim, jednog nisam. Tako da veoma sam zadovoljan tom trkom i poenima koji sam uzeo, jer sam praktično samo 2 nedelje trkačkog pravog treninga imao pre toga. Jer kad smo snimali prošli video, noga je bila dosta bolje i trčao sam, ali i dalje sam osjećao mali bol, tako da sam se pribojavao da radim neke jače treninge. Tako da, u suštini, radio sam još jednu trku, to je bilo državno prvenstvo na 10 km u Kruševicu. Sa praktično 2 jaka treninga. I to je isto prošlo sasvim solidno. Bio sam drugi, to je treći ukupno, ali drugi u seniorima, jer me je pobedio jedan junior. Tako da to, iako je, da kažem, bio malo rizičniji test, znao sam da će mi dati dosta vetra u leđe ukoliko se pomučim, zato što će mi dati, da kažem, jednu novu brzinu koja mi je služila u Egiptu. Tako da, posle Egipta sam odradio jedan dobar period treninga od 3 nedelje i u Kini sam bio treći. I to je bila zaista dobra trka i mogu reći da sam u Kini već bio na 98% svoje najbolje forme, odnosno da je trčanje se vratilo na onako kako treba da bude, jer sam već imao, da kažem, mes i po dana jakih treninga trčanja. I stvarno, od početka do kraja trke Kina prošla veoma dobro. Bila na olimpijskoj distanci i zaista nijednu zamjerku nemam ni na svoju taktiku, ni na osjećaje koje sam imao. I još nakon Kine imao sam trku u Madridu preključe, juče sam se vratio, koja nije prošla slavno jer sam na 600 km vožnje pao. Imao sam se izbijao, nisam mogao da nastavim trku nikako jer se i bajk skroz raštimovao i jer ja baš nisam bio u najboljem stanju, iako sam u prvi mah mislio da mogu da nastavim jer sam ustao odmah valjda od šoka, od adrenalina, ali ne bi to bilo to svako, tako da pametnije je bilo što sam odustao. Pa to sam napisao kad sam sliku stavio, ja smatram, to ne smatram to, ja mislim, naučno dokazano da obično takve neke stvari koje mogu da se dešavaju, na primjer, i na običnim trenizima. Kada, na primjer, često se pletemo ili kada se dešavaju neke, da kažem, čudnije stvari, to je jednostavno znak da postoji neki veći zamor. Na primjer, ako se dobro sećam, slušao sam naš poznat stručnjak i profesor sa DIF-a, profesor Koprivić, on mislim da je bio trener košarkaški u Partizanu ili reprezentacije ženske ili tako nešto, ne razumijem se previše. Ali bilo je predavanje na Spensu da je baš pričao primjere kako, na primjer, na reprezentativnim pripremama kad vidi da košarkaši ili košarkašice se često sapliću, da im da 2 dana odmora ili dan odmora, da bi se u stvari oporavili i da bi koncentracija bila na većem nivou. Tako da mislim da je razlog mog pada na trci, ako je naravno, to je jednostavno loša sreća i splet okolnosti, zamor. Osjećaj nije bio baš najbolji jer, mislim da još malo dalje imam, izašao mi je herpes na usni 2 dana pre trke. Praktično kad sam putao za Španiju, to jutro sam video da je krenuo da raste. I dan pre trke je bilo zaista i na gornjoj i donjoj usni. I svake godine, bar jednom ili 2 puta godišnje mi to izađe. Ne znam tačno zbog čega, pad imuniteta, treninzi, stres, ipak smo mi pod velikim stresom generalno. I uvek prati tu groznicu, to je herpes kako god, loši osjećaj par dana. I, na primjer, kad povežem stvari prošle nedelje, sam u ponedeljak i utorak bio baš slomljen. Iako nisam ništa posebno trenirao, sam već krenuo sa laganim taperom i baš sam pomislio da mi se nešto ne dešava, da li sam bolestan ili ne. Ali posljednje 2-3 dana pre trku sam se osjećao lepo, tako da bio sam pozitivno, smatrao sam da mogu da uradim dobru trku, iako mi je to izašlo. Ali kao što sam rekao, plivanje je bilo zaista loše, bilo jako puno guranja. Mogao sam bolje da plivam da sam imao prostora, znači nije problem forma bila, nego jednostavno tuča. Tako da sam isplivao u drugoj grupi i vijeli smo zaista jako, vozili smo jako, ali taj osjećaj na vožnji je bio, dok nisam pao, zaista ne onako kakav bi trebao da bude na treći svjetskog kupa. Tako da ja sam uveren da i da nisam pao, da ne bi imao baš najsjajniji dan, ali nikad se ne zna, mislim, to sad je nezahvalno spekulisati. Pa evo, već juče i danas sam trenirao i skoro sam okej. Praktično ja mislim da taj herpes bio posledica, mislim, to je već kad me je prošlo, kad se već oporavio manje više imunitet, to je samo izašlo, da kažem, na kraju, ali nedelja prošla, zbog trke je bila laganija, nisam trenirao ni puno, nisam na kraju ni trku odradio, post trke sam samo rastrčao čisto mozak da izbistrim, tako da osjećam se dobro danas, juče i to je najbitnije. Naravno da sam se osjećao lošije, napravio bi par dana odmora. Nisam plivao ovih dana, to je juče i danas, zbog rane, da ne bi kvasio,
Tako da sam i tu propustio, kažem, dva treninga, tako da, ono, generalno se dobro osjećam, tako da planiramo sutra krenem da plivam i naravna trka mi je za 2 nedelje, to je sad već za 11 dana, svetski kup, tako da praktično još nedelju dana će biti ozbiljniji trening i onih 4-5 dana je taper. Zdravo svima, danas ćemo da prikažemo multibrik trening, odnosno trening multitranzicija, gde ćemo raditi 5 serija od 4 minuta vožnje na nekih 320-330 vati, znači oko zona 4, plus kilometar trčanja. I pauza će biti nekih 2 minuta lagane vožnje, tako da ja mislim da će biti veoma zanimljiv trening i nadam se da ćete uživati u varnim scenama. Završili smo ovaj trening. Prošlo veoma dobro, zato što trening je počeo zaista čudno i nisam bio siguran da ću moći da ga odradim, jer kada smo vozili, zagrevali smo Fruška Gora, ja i Jovan Ponjević, nekih 40 minuta. Bilo bi nam dosadno ovdje da vrtimo 40 minuta u mestu, tako da smo išli na Frušku Goru i nakon nekih 10 minuta vožnje je počeo da jako da me boli stomak i zamalo sam povratio, da li sam pojao nešto ili... Tako da zaista sam mislio da nema šanse da ću moći da uradim bilo šta. Međutim, nakon 15-20 minuta me je prošlo i ja nisam imao nikakvih problema. Tako da odradili smo veoma super. Što se tiče samog treninga i brojki i rezultata, brojk je bio konstantan, na oko 320 vati, znači to sam
ciljeno išao, kao što sam rekao, posle prve osjećaj bio oko zone 4. Možda u posljednje dve malo viša, zona 4 ipak se akumulira umor. A što se tiče trčanja, bilo je konstantno. Bilo je 2.59, 3.0, 3.0, 3.1 i 3.0. Bilo je malo teže isto posljednje dve, zato što je vetar malo više u prsa bio nego u leđe, to jest na tri krivine bio u prsa, na dve u leđa. Tako da to je sigurno 2 sekunde brže u idealnim uslovima, ali ne bunim se, bilo je dobar osjećaj i to je najbitnije u globalu. 20 minuta je bilo na 320 vati i 5 km na oko 15 minuta. Tako da to je bukvalno race pace, možda malkice brže nego ono što očekujem da bude na trci, tako da veoma sam zadovoljan. Vidimo se. Pa ništa, prvi put sam radio s Ognjenom spajanje u ovim uslovima. Sad si i fudbal počeo da igraš. Sad sam i fudbal počeo da igram, tako da teško. To je ono što meni fali u principu na trkama. Zadovoljan sam, iako nije bilo baš kako treba, ali Ognjen je tu uvek inspiracija. Druženje je najbitnije, a ovo ostalo dođe s vremenom.